Od svih neprijatnih iskustava sa paukom koja ste čuli ili ih i sami imali, verovatno ni jedno nije ni blizu onome što se desilo Branku Kuveljiću iz Prokuplja. Njemu je u centru Prokuplja pauk odneo auto 2007. a nazad ga je dobio tek 2010. godine. Kako nam je Branko rekao, on vozilo nije ni parkirao u centru grada zato što je hteo, već zato što je na to bio prinuđen. 13.12.2007. krenuo sa autom da obiđem roditelje u selu. Tu u centru grada, znači, puklo mi je crevo za gorivo i ja dogurao sam auto na ovo ovde mesto. Zamolio sam, znači, čoveka koji je radio naplatu parkiranja da samo da odvedem dete do kuće, pošto je bio klinac od 6 godina. Posle nekih 45-50 minuta, možda sat vremena, znači ne znam tačno, vratio sam se, auta nije bilo. Krenuo sam od saobraćajne policije, jednostavno da tražim gde je auto. Auto je završio u parking servisu. Na moje insistiranje da preuzmem auto, znači odmah su mi tražili 8000 da bi mogao da preuzmem auto. Oni su mi rekli, sačekam, ne znam da je petak bio, da ponedeljak, sačekam ponedeljak, da se vidim sa direktorima, sa šefovima. Međutim, oni i dalje su pričali istu priču. Nema, dok se ne plati, ne može auto da se podigne. Po Brankovim rečima, na njegovo insistiranje da mu objasne zbog čega mu je vozilo odneto, nadležni su u više navrata navodili potpuno različite razloge za izdavanje naloga parking servisu. Prvi razlog je bio da je znak zabranjeno zaustavljanje i parkiranje. Na licu mesta sam izašao sa saobraćajcem, znaka nije bilo. Onda je drugo bilo da nisam ostavio 1,60 m za prolaz pešaka i da je to razlog zbog koga su uzeli auto. Branko takođe tvrdi da mu radnici parking servisa nisu dozvolili čak ni da uzme lične stvari iz svog automobila. Evo, ovo je to mesto na koje je parking servis odneo auto. Znači, od ove kapije dalje nisu hteli da me puste čak da i svoje lične stvari iz auta da uzmem. Imao sam dosta vrednih stvari. Znači, njihova priča bila dok se ne plati, ne može ni do auta. Znači, tadašnji direktor insistirao, znači, da se plati. Ja sam tražio da mi da račun, rešenje, bilo kakav papir na osnovu čega bi ja mogao da platim. Tražili su samo keš, prvo 8000, pa posle par meseci 6, pa negde polovinom 2009. 4000, eto, nešto da se plati i dobijem auto. Najveće iznenađenje je tek sledilo. U aprilu 2008. godine Branko dobija kaznu za saobraćajni prekršaj učinjen njegovim vozilom, iako se ono, po njegovim tvrdnjama, od decembra 2007. nalazi na placu parking servisa. Ako su Brankove tvrdnje tačne, izgleda da je neko neovlašćeno koristio njegov automobil, što se ne bi ni znalo da vozilom nije napravljen saobraćajni prekršaj. Svoja prava Branko je pokušao da zaštiti legalnim putem, uloživši pravosudnim organima žalbu na rešenje o kazni. U ovom slučaju potvrdila se izreka da je pravda spora, ali dostižna. Posle gotovo 2 godine stigla je presuda Prekršajnog suda u Prokuplju kojom se ukida rešenje MUP-a o kažnjavanju Branka Kuveljića. No, to nije značilo i kraj problema sa parking servisom. Auto je i dalje stajao na njihovom placu, a nadoknada za odnošenje vozila i troškovi ležarine daleko su premašili vrednost Brankove zastave 101. Vozilo mu je vraćeno tek nakon intervencije načelnice opštinske uprave Vide Momčilović. Posle 3 godine, znači, natezanja, auto mi je vraćeno s pomoć gospođe Vide Momčilović iz opštinske uprave, znači, kojom bih te ovaj puta se javno zahvalim. Nažalost, posle više godina stajanja na parkingu, i ne samo zbog uobičajenog propadanja automobila usled dugog mirovanja, vozilo više nije bilo upotrebljivo. Umeđu vremenu, za tih 3,5 godine dok je auto proveo tu, znači, skidao je kom šta trebalo, gume,
motor za brisače, brisače, unutra jednostavno delove iz GPK-a, sve što su mogli da skinu, oni su skinuli i odneli. Došao sam ovde, podigao sam auto, zakačio i auto je završio na otpadu, kao totalna šteta. Znači 14 dinara po kilu. U ovoj priči nedostaje odgovor druge strane, no nažalost njega nismo uspeli da dobijemo. Nadležni u vreme kada su Branku odneli auto, odgovarali su da više nisu nadležni i ovlašćeni da daju izjave. Naravno, trenutno nadležni su nam rekli da tada nisu bili nadležni, pa ne mogu da komentarišu. Ako se posle emitovanja ovog priloga predomisle, priliku ćemo im rado pružiti u nekoj od narednih emisija.